Pomaže Bog, dobri moji, šta se radi? Nadam se da ste dobro, da ste priveli ovu godinu kraju, da se spremate za doček, za šta god, ne znam da li putuje neko negdje, da li pijete kući, da li izlazite u neki klub, da li idete u kafanu, da li imate propusnicu. Ja koji svake godine ne idem nigde, sedim kući, možda malo procunjam po gradu preko dana, mada mrka kapa, eventualno neka kafana, neki ručak, ako bude neka harmonika, bude, ako ne, ništa. Od kad smo dobili decu, manje više nisam bio nigdje na dočeku. Nije da imam i neku želju, obzirom da sad ne pijem toliko, da bi bio u većem broju ljudi, pogotovo većem broju ljudi koje ne poznajem, onako moram da sam pijan da bi mi bilo lepo, tako da ne želim da pijem. Već razmišljam o treningu 1. januara, subota je, ne znam, valjda radi teretana. Drugo, šta znam, ne vučem belo, tako da opet ne može da mi bude dobro. Najbolje sedim kući, legnem da spavam na vreme, gledam neki film, malo sa decom, sa ženom, dođe moj dobri Pašo s porodicom i to je to. Inače, juče sam bio u Beogradu, i danas opet idem za Beograd. Idem da konačno stavim one pojaseve što sam pričao. Odlučio sam se za tamno žutu boju, kao što sam vam rekao, iako ima i zelena, ali ne ide mi sad zelen auto. Hoću malo sa žutom da napravim neki prelaz sa zelenog auta, crnih detalja na ovaj sivi interijer, tako da ću staviti žute pojaseve i kasnije na proleće kad budem vozio kod Uroša u Silver Detailing, on će da mi odradi u toj boji klešta kočiona i da odradi detailing, naravno. Tako da ništa, idem sad za BG, da ostavim auto i onda na trening neki, da pozavršavam neke obaveze, treba jedno 4-5 sati da se nameste svi pojasevi, znači 5 pojaseva. Gdje je brat tu sa pojasevima? Ovdje nije. Evo ga ovdje. Evo ga ovdje, vide se pojasevi okačeni. Eduteramo. Dobre. Malo bolje da smo planirali pa... vrate, udarili ste reklamu jako i onda vidite. Ćemo da se dogovorimo za boju, a? Ajde. To je ova neka, brate. Evo ih. To je to, ovo. Ipak ćemo žuto, jel da? Da, da. Pa malo, brate, napravim kontrast, znaš. Isti đavo koji ono. Da, da, da. Ali to je to. Da, da, to je ta, brate. Imamo i tu. Da, ali ne bih zeleno, brate. Pa, brate, mnogo će go zeleniš. Da, da, da. Bolje žuta razbije malo, brate. A i onda mogu da odradim klešta u žutu boju. Da, i bit će vidjelo. Znaš šta, samo ima ono automatsko zatezanje, da znaš, ne znam da li to remeti nešto tu. Ne remeti, on ima jack za airbag, ima jack za to. I mi to iščupamo jedan i drugi, pratimo posle kako je bilo. Ali ima da ti legne, vidi. To je to. Baš će legne dobro. Išao sam do teretane, to je pre toga do prekršajnog suda, da mi napišu neku kaznu, to je za pojaseve, pa sam išao do teretane, probao da treniram, uradio 2 vežbe, raspao se. Evo, auto je gotov. Vidimo šta su radili sad sa pojasevima, da mi ne otvara niko. Kako ide, momci? Ćao, brate. Gotovo, brate? A? Izvini, brate. Kako to leglo? Ozbiljno. Ti se sviđa? Šta misliš ti, brate? Brate, meni je leglo bom. Stvarno su legli bolest. Baš bolest. Realno, baš idu za ovu boju. Idu. Uz ovu sivo, crno, crveno. Malo otvore, brate. Otvore, da. Zeleno da je bilo iskreno, bili bi... Da, da, da. Da vidite pojaseve ovako. Baš otvori. Nekako unutrašnjost, sviđa mi se. Inače, upalilo je grešku za airbagove. Evo, zove brat Vuk. The next day. Evo, sljedeći dan, ja i Dule idemo kod Mira na doručak i vozimo po ograničenju zato što ispred nas presretač i pokušava da nas navuče da divljamo, da ga preteknemo, da se jurimo, ali ne ide, brate.
IQ milion, Duka ga je prepoznao. Duka prati stranice, ono, KV Car Meet i te stranice. Volim lepo, brate, sve znam. I prati šta se piše. Sad ćemo mi ovdje da usporimo, zona škole, ma usporavam na 20, brate. 20. Tako da su se baš smorili, malo smo im i blicnuli. Realno mogu s nama na doručak kod Mira ako hoće. Duka čast. Evo. Konačno sam poplaćao sve što dugujem, i račune i kazne i plate, tako da mogu da uđem bez dugova u novu godinu. Od do Kena, mog komšije, da povežem auto na dijagnostiku. Inače on radi u saradnji sa Kod Ekspertom, tako da kome treba ovdje u Kraljevu i okolini kodiranje auta, može se javi Kenu i da se dogovore, znači za Volkswagen, BMW, Porsche, Mercedes, Audi, šta god. Tako da mi idemo samo da povežemo na dijagnostiku, da isključimo ovu grešku. Treba kavu da podignem. Sviđa mi se. Ovaj tamo ima ćelave gume i raspada se ceo. Ovo je trkač. Pa je ovaj tu je bolji. Ovakav, ja ću ovakav, može? Može, evo ruka. Ajmo da šetamo. Ovi su bolji. Ajmo da šetamo, vidimo se. Ćao. Vidi to, kad nismo ga ni... Da. Nemoj tamo do ulice. Ne smiješ da diraš to, ej. 3000 years later. O, pa sreća vam nova godina, ljudi, sreća vam Badnji dan. Evo snimam ovo na Badnji dan, to jest sad je već, da, Badnji jutro, Badnji dan. Verovatno ćete ovo gledati na Božić, tako da sreća vam i Božić, Hristos se rodi. Evo, nismo snimali dugo, to jest ja nisam snimao dugo, nema tu Dule šta da snima. Pre nove godine sam išao do BG-a, snimio sam malo montažu ovih pojaseva. Na kraju to nismo ništa ne izmontirali, jer nemam pojma, nisam završio taj vlog. Ali evo, od ove godine nastavljamo starim tempom. Prošle godine, za prošlu godinu 2021. cilj mi je bio da izbacimo preko 100 videa. To smo i uradili, iako je vama delovalo da nismo bili aktivni, znači izbaciti 100 videa za godinu dana nije malo. Drago mi je da smo to uspjeli. Za ovu godinu nemam neki plan, samo bi volao da bude malo kvalitetnije i da ne snimamo nešto po svaku cenu, već nešto što ima smisla i neka putovanja i ovako neke malo duže vlogove sa nekom pričom, nekim zanimljivim temama i malo više o poslu. Tako da, ne znam, ako vam se sviđa sve to, lupite like. Ako ne, pišite šta bi volili da snimamo i da vidimo da li nam se to uklapa u celu filozofiju života i posla i dnevnih aktivnosti. Ništa, idem sad do firme. Nisam išao u Badnjak jer obično idemo oko 12:01, idem kod drugara tamo gdje su njemu konji, gdje ima ergelu, odemo tamo, ručamo i sečemo badnjak tu iza kuće, malo se podružimo i tako već zadnjih 10-15 godina, sigurno to nam je neka tradicija. Malo je glupo ove godine što nema snega, to jest bilo je toplo ovih dana, sad je neka kiša, tako da kapiram da je blato tamo, ali nema veze. Idem do firme da završim nešto, pa idem onda sa njima u Badnjak, to jest da ručamo i da se družimo. Inače, mislim da je red da sad u ovoj novoj godini zgazimo tih 100.000 subscribera na YouTube-u. Evo, znači, sad će biti sredinom januara tačno 2 godine kako snimam za YouTube, tako da mislim da je vreme da u ovoj godini, bar do leta, dođemo do 100.000. Kako ćemo to da uradimo? Pa nemam pojma, mislim da je najbolje da se subscribe-uju oni koji se nisu subscribe-ovali. Ako već gledate kanal, ako vam se sviđa, bacite subscribe, lupite like. Drugi najsigurniji put do 100.000 subscribera je podmićivanje, znači giveaway, pokloni, zajebancije, cimanje ljudi, ali nećemo preterivati sa tim, to ćemo se fokusirati na Dreamster i na ove druge brendove da podignemo to, ali ne znači da neće biti ni na YouTube-u. Tako da za početak, ne bilo vam zapoveđeno, subscribe-ujte se na kanal ako uživate u vlogovima, ako gledate, i naravno to je i meni motivacija da snimam više i Duletu motivacija da što bolje izmontira klipove. Inače, kažu mi da su seljački, pustio sam glasanje na Instagramu, 60 i nešto ljudi je bilo za to da izgledaju super, ne znam, šta vi mislite?
Ajde, prozivajte me, sam baka prase, nije problem. Posle ćemo morati da koristimo džip, nismo ga vozili pa sigurno mjesec dana. A obzirom kako je blato i gdje idemo, treba će nam. Gdje ćeš bre, Nukiša? Ajmo. Češ da nosiš rakiju, ej? Lepo. Tišću se isprljam kao svinja. Oboli mi. I ja. Ne vredi. Alo, domaćine! Imali me s ovom i više. Dobar dan, srećan badnji dan, pomaže Bog. Na praznik, da. Jesi pitao ko će, ja? Da, nije tebe, kaže naš četvorica samo. Ajde, živjeli Andrija, ne pije. Živjeli, ba to. Idemo da isečemo badnjak ovdje iza. Evo ga sneg. Ba to preko krova, a? Preko krova, rekao. Tu sam ga stavio. Opa. Dobre, samo jako pravoslavlje. Idemo da vidimo šta rade konji. Jako je blato, šta je ovo, majku ti? Ubiće me žena. Au, svaka čast. Svaka čast. Tuć. Hoće da odgrize prste, a? Ao, vidiš, ima ime sve. Maza. Pošto će da se ljubimo. Maza, Temza. Lili. Što? Tornado je najopasniji, a? Jel? Znači, puštaš i muziku, a? Ovo je pola metra, brate, više od tornada, brate, ovo tamo. Maćo, gdje si ti, Maćo? Gdje si ti, Maćo? Ajmo sa potopom. Urneš ga i djeco će da ti pomogne. Koliko je iskrica, toliko kako beše parica. Koliko zdravlja, Puno zdravlja, puno sreće, radosti. Agro je pozdravio još mnogo dečica i mnogo sinovaca. Lepo, koliko pepela, koliko da malo. Ajde ti, ajde. Srećan Božić, ljudi, Hristos se rodi. Evo neka božićna povorka sa bezbroj kamiona. Uletao sam u kolonu ovdje. Inače bili smo kod mojih, kao i za svaki Božić, to jest prvo kod Aninih, pa kod mojih. Inače klinci su bolesni, imaju temperaturu, ali eto, malo na doručak, da budemo zajedno svi. A ja tradicionalno idem na trening, teretana radi, tako da idem sad da se presvučem i odo da treniram.